Kopaonik je još jednom pokazao zašto je najprivlačniji za ljubitelje zimskih sportova, postavivši novi rekord. Tokom praznika i početkom 2020. godine ovaj ski centar zabeleži rekordan broj skijaša na stazama, dok se u apartmanskom i hotelskom smeštaju tražio krevet više. Zadovoljni su i kako sezona protiče u hotelu Grand, koji je ponos srpskog hotelijerstva gotovo tri decenije. Njihovi kapaciteti su popunjeni i kako je istakao direktor Đorđević, takvom trendu se nadaju tokom narednih meseci. Prepoznatljivi su pre svega kao porodičan hotel, ali po najboljim sadržajima namenjenim deci, među kojima je novo izgrađeni kreativni centar. Kada ima snega, onda su i svi gosti zadovoljni i srećni, imaju mogućnost da izađu i na staze, nemaju problema da budu u hotelu, da koriste hotelske sadržaje. Naravno, posle skijanja su oni i naši redovni gosti u restoranima, ali definitivno za sada pred samo sezone je pao sneg, što nas sve raduje i, ajde kažemo, u nekom pozitivnom duhu ulazimo i dublje u srž same sezone. Što se tiče kapaciteta, popunjeni smo, ajde kažemo, skoro maksimalno. Očekujemo naravno isto takav i januar, februar i mart. U nekom narednom periodu takođe i veliki niz benefita i promocija planiran za pogotovo za decu, koje su nama pre svega i prioritet i fokus, jer Hotel Grand je i dalje jedini na tržištu koji nudi najbolje sadržaje za decu i igraonicu. Osmislili smo u ovoj godini taj kreativni centar i jedan mali malo drugačiju ponudu igraonice, gde deca imaju mogućnost negde i da razvijaju i pored svoje motorike i neke psihofizičke aktivnosti, tako da je vrlo interesantno i samim tim smo i te promocije planirali za naredni period sezone. U mesecu punom simbolike i praznika, nakon proslave Badnjeg dana i Božića, u okviru hotela Grand već se pripremaju za nastupajuće praznike, ali i za proslavu Srpske nove godine. Da iskoristimo već popunjene kapacitete i goste koji su u hotelu, da ispoštujemo te praznike naše i nigde nismo planirali nešto sa nekim dodatnim sadržajem, već nekde kućna atmosfera gde mogu i zaposleni da malo se rasterete i od ski openinga i od nove godine, koja je bila takođe uspešna kao već godinama unazad, gde smo imali i 31. i 1. sadržaja, tako da je više plan nekako da bude porodična atmosfera i da i u krugu zaposlenih i gostiju koji su u hotelu proslavimo dolazeće praznike. Pored kreativnog centra koji je namenjen najmlađima, pripremaju i nove obogaćene sadržaje koji će u mnogome uticati na to da se posetioci i gosti opredele upravo za Hotel Grand. Samim ulaskom u sezonu Hotel Grand je renovirao jedan ceo blok gde na prethodnih 201 sobu sada smo došli na 191, gde su prošireni kapaciteti smeštanih jedinica i neki dodatni komfor po cenu komfora je žrtvovano i taj manji broj soba, tako da što se tiče nekih planova za sledeću godinu, takođe su u planu renoviranje restoranskih outleta, neka nova ponuda koja će definitivno da bude negde posebna, pogotovo i spa centar koji je u planu da se renovira, koji je i dalje najveći na Koponiku, koji nudi najbolji i najveći sadržaj, ali negde ideja da se neko dodatno iskustvo i dodatni sadržaj daju gostima. Saradnja sa opštinom Raška je uvek u prvom planu, a direktor ističe kako se već prave programi i planovi za nastupajući period. Iako se većina problema rešava korak po korak, prvi čovek hotela Grand ovako ocenjuje saradnju sa lokalnom samoupravom. Što se tiče toga, ja sam iskreno jako zadovoljan, jeste da sam i neko novo iskustvo i nešto ono što je mene sačekalo kao direktora hotela Grand je ovde stvarno ta fenomenalna saradnja. Naravno, ima tu nekih prepreka, ali ajde kažemo negde treba i proći ova sezona, negde uraditi jedan rezime i jedan plan i negde planski sve isplanirati za neke buduće korake. I pored gosti iz Rusije i Kine, ali i zemalja regiona kao što su Rumunija, Bugarska, Bosna i Hercegovina, Mađarska, mi smo najponosniji na naše turiste, istakao je direktor Đorđević, pa je poziv uputio i gostima iz Raške da uživaju u svemu onome što su pripremili. Svi su dobrodošli, mi smo ovde da pružimo jednu
jednu lepu uslugu, jednu domaćinsku uslugu, nešto što nas, ajde kažemo, već godinama nazad i razlikuje od konkurencije. Cilj je da se to održi, naravno uvek je izazov i iskustvo i sa zaposlenima i održati taj neki standard, ali opet to je sam neki prioritet i hotelijerstva i ugostiteljstva i tako da u kontinuitetu radimo na tome i svi su dobrodošli, naravno. I hotelijeri su pomogli da Kopaonik bude najbolji ski centar u ovom delu Evrope. Pored uređenih staza, dobrog provoda, tu je i vrhunski smeštaj. Te utiske ne dele samo gosti iz naše zemlje, već iz regiona i sveta. Pa je želja svih hotelijera da se potencijali i lepote Kopaonika sačuvaju i prikažu na najbolji mogući način.